Dobro večer, dobro došli u uh, Vision Go broj 12. Uh, numerološki kažu da je broj 12 uh, simboliše kao neku, neki krug, neko zatvaranje, uh, ne, neku, neku rekapitulaciju i tako dalje. Pa evo, Ivena ima, mislim, pravo gosta večeras da napravimo onako jedan krug. Je li tako? Pa da, da... dobra rekapitulacija, da. upravo tako, Filipe sa nama, trebalo je u epizodi 007 da bude Fića ovde gost, međutim, preskočili ste i ti on. Dačno. a, naravno iz opravdanih razloga. Ja, jeste, to kad si morao sam, sam da se mučiš. Tako je, tako je, <laughs> mučio sam se sam, ali eto, dobro, poklopili su nam se sada termini. Fićio, dobrodošao. Hvala lepo, lepo vas je videti. A, zli jezici kažu da je Ivan to odradio tako što je popio četiri Jamisona ovaj, pred početak. Je li tačno? Pa nije tačno, znaš da naginjem na domaća pića. Ja, Ko zna šta ste vi <laughs> sipali ovde ovo u piće? To to to. E, kako ti se sviđa naš studij na kraju univerzuma? E, baš sam komentarisao kako vam je nekako lepo ušuškano A. i ovaj, ti imate te lepe detalje. Vidim ovde je Wimbledon, Fred Perry, e, svašta nešto, tako da mnogo je ugodno i kad sam u lepom društvu uvek je sve lepo. E sad, moram odmah da te pitam Fred Perry Wimbledon od četiri Grand Slema, pretpostavljam da je Wimbledon ipak onako na, na vrhu liste. Pa ne bih se složio. Mislim, jeste tradicionalno i onako lepo izgleda, jako trava. A pa koji ti najviše voliš Grand pa Slema? Pa ja najviše volim uh, Roland Garros ne znam iz kog razloga ali nekako se jako prijatno tamo osjećam. blizu sam kuće ima i toga dva sata letom tako da ovaj jednostavno volim te poene na šljaci veoma budu veoma zanimljivi mečevi jeste da dugo traju jel stvarno su dugi poeni ali volim taj zvuk tih terena volim brzinu tih terena tako da se tamo najprijatnije osećam ali definitivno za organizaciju je najbolji australijac Open Najviše ulažu i, i mislim da je tamo publika i najbolja. Mislim za igrače je onako najbolje. Tačno, za igrače, organizacija, hoteli, sve nekako tu uh, dobro organizovano i mnogi igrači uh, Australiju, ka, kažu za Australiju da je, da je najbolji Grand Slam. A što je vrućina ovako kao što je sad ovde? Pa i zato ja, ja i ne volim. <laughs> mislim, da ne volim, <laughs> Čekaj, ne volim da zato se... što je vetar i, i, i jako je toplo. I to je neka najgora kombinacija za nas i onda se i onda nikad nisam igrao tenis kakav se želeo da igram. Jel tačno da u Australiji zaista može da osećaš kako ti se John lepi za za ovi za za beton? Tačno. Ovaj stvarno stvarno bude jako jako toplo i jako su teški uslovi i ovaj ali je ali dobro, mislim mi znamo da je to tako i imamo uvek dobre pripreme i znamo šta nas očekuje tamo. Ali dobro, ti si generalni igrač koji onako uh, vodi računa o vremenskim uslovima i to može baš onako jako da ti iznervira. Ja se jednog meča, da li 14. ili 15. ispravi me, dakle, pored Eša, petice, recimo, igru si protiv Tima Smiček. Tim Smiček. Vetar je duvo jezivo. Da. I tu sam izgubio, mislim, 6-0, 6-1, ja bih rekao, ali da, da dam pre toga sam dobio Gaudija ako se dobro sećam. Da, dobio sam Gaudija i onda sam ovaj Gaston Gaudi i onda sam izgubio sa Mičeka 6-0 6-1. To je stvarno uh, sramota da izgubiš. Ali Veter je, pazi, u tvoju da. odbranu Veter je bio jeziv. Da li... Čekaj, a od njemu nije dovoljno, da znači <laughs> Samo piče do. <to>, <laughs> Znate da je zdivljivo da ja ovaj svaki uh, pred svaki meč ujutru kad ustanem, prvo što uradim je ja otvorim prozor i vidim da li Veter duva. Je I ako duva kažeš neću da Ako duva, onda ide nervoza, ako je dobro vreme, onda super, onda sam ja na konju. Ali de, definitivno radim na tome da me to ništa ne pogađa i ne sprečava, jer a, jednostavno ti na godišnjem nivou a, ni, a, možda odigraš svoj najbolji tenis nekoliko puta, a sve ostale neko snalaženje i tako da ne mogu da gledam u pasulj kako će vreme da bude. Pa kako ti ide to, jel ja si uspio? Ne ide baš, a? Pa rang lista ne pokazuje baš da ide dobro. Ali dobro. Da, radimo, radimo na tim stvari. E sad, ovo je, ovo je zanimljiv moment, o tome, si, o tome si u stvari počeo da pričaš tokom sezone. Odigraš 4-5 dobrih mečeva da možda bude zadovoljan igrom, znači. da si na maksimum i tako dalje. Sve ostalo je manje više onako neki prosek i, i suštine je da a, naravno lako je dobiti meč kada dobro igraš, to nije problem, ali treba da dobiješ meč onda kada ne igraš dobro. E koliko tu onda možeš da se osloniš na ruku, a koliko je, koliko je bitna glava? Pa tu je glava po meni naj, najbitnija i na tome stvarno radimo jako puno, jer lako, je, lako se lepo osjećati kad igraš dobro. Onda stvarno ovaj, posle budeš ponosan i zadovoljan, ali treba biti ponosan i zadovoljan kad igraš e, loše, a dobiješ dobrog igrača na, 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 taj, na, na, na borbu i na glavu. Ja u karijeri sam imao da, meča gdje uh jednostavno kada mi ne ide dobro uh, samim tim i nekako odustanem od od svoje igre i od svog plana, ali kako s godinama pokušavam to sve da uh, popravim i eto stvarno imam izuzetno dobar tim iza sebe koji mi pomaže u tom. Pa postoji ona znate kako se zove ona čuvena knjiga Breda Gilberta. Da, Winning Ugly. Uh, A pa to je suština, to je da, point. to je to. To je, e, to je suština, opet ponavljam, ti na godišnjem nivou ne više od pet mečeva da igraš svoj tenis od, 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 početka do kraja. Uvek imaš te neke padove, koncentracije, ne možeš da utičeš na, na, na protivnika, tako da tu je, mislim, Novog Đoković u Beljevo najbolji, jer on stvarno a, uh, i kada ne igra dobro je u glavi u beljivo neče. Ajde sad kad si pomenuo Novaka, dakle, jeste prošlo nedelje dana, ali i dalje ceo set bruji o fijasku Adria Tura i da, neverovatno je da i dalje, dakle, uključiš bilo koji teniski sajt i dalje se vide vesti o tome ili bar repovi, dakle, nastavci i Ali, znaš kako, veste. jeste, u pravu si priča si, to je tema broj jedan, ali ja to ne bih nazvao fijasko. Ok, moglo je mnogo bolje, ali definitivno smo mnoge neke stvari videli i neke lekcije naučili. Uf, kako nije fijasko, Mislim, majstori, naš, da prekine, je... Naš, mnogo jaka, čini mi se da je mnogo jaka reč fijasko. Mislim da je prava, ali dobro, ajde, to je tvoj stav. Mislim, prosto, turnir je prekinu. Ali pitamo zapravo Fiću, to je čovek. Ali imaš neki uopšte stav o tome? Bio si učesnik na kraju kraja? Da. bila mi je čast. Pre svega, bila mi čast da učestujem u, u tom njegovom turniru i mislim da smo se svi mi osjećali jako lepo i ponosno smo prihvatili njegov poziv i a, svi smo mi na njegovoj strani. On je uradio neverovatne stvari za tenis, za ovu državu i to ljudi za, brzo zaboravljaju. A, jako mi žao što se sve ovo izdešavalo. A, jeste, postoje je rizik i mo, znali smo da se na neki način ovo može desiti, a, nadali smo se da neće, ali e, uh, jako mi je krivo i žao što ljudi uh, to gledaju sa neke druge strane i ti uh, uh, svetski mediji su jedva dočekali da da mu nađu neku mrlju ako mi možemo naći neku mrlju ili ako možda neku mini grešku š, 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 što se desilo, uh, ali ja sam siguran da će oni biti još jači kada kada se ovo sve bude završilo i da će na terenu pokazati stvari koji šta je, uh, on je samo uh, želeo dobro svima, svima on imao nikakvu finansijsku korist, niti je, eh, on je želeo da spoji ljude, da jednostavno svi mi nekako ozdravimo i jako mi je krivo, opet ponavljam i žao što su neki najbitni ljudi eh, dozvolili sebi da, eto, da ga pljuju. To verovatno i njega najviše boli, predpostavljam da zapravo ti. Čini mi se da je a, napadati Novak Zdjoković je postao nacionalni sport u mnogim državama, pa je čak i u Srbiji onako dosta dobro zastupljen. Pa mislim na mu ne mogu ništa. Apsolutno. I onda, <laughs> I onda su evo sad očekali da da nešto kažu, ali opet ponavljam, on će izaći iz svega toga još jači, nije napravio nikakav prekršaj, jednostavno... A, opet ponavljam, želeo je samo najbolje. Pa dobro, znaš kako možeš na to da gledaš? Mislim, rizik postoji, ok, da. verovatno i to bilo ukalkulisano u da. celu ideju, ali rizik postoji sad kad izađemo na ulicu, ne da je Bože nešto naopako se desi, pa je li treba da sedimo onda kući i da ne izlazimo iz kuće? Mislim, nešto mora da... Mislim, sve je ne, rađeno on. po propisima, videli ste u Bogradu, sve je rađeno Absolut. po propisima i niko ih nije terao da dođu da da gledaju. Možda, uh, možda samo da, možda, bi, ajde, uh, uh, mislim, uh, ideja, naravno, potpuno jasna, fantastična ideja i i ono koja želja je bila toliko, toliko humana i okej, okay, ali možda je samo bila ta malo lakomislenost i možda je previše verovao institucijama da, da je to tako. Da, ima i toga. I po meni šta je prerano, mislim da nije bio dobar moment, mislim da se ovo prerano sve uh, odigralo, Uh, jer ovaj, mislim da je to po meni jedini problem. Se, si u kontaktu sad sa Novakom, se čujete dok je izolacija? Pa izolacije. slabije se sad čujemo, želim da, da, da odmori, da, da ozdravi što pre i da ga nekako svi mi pustimo na miru, da, da, da jednostavno uh, bude sa, sa svojom porodicom, sa svojom decom i da Uh, mi smo tu pa smo tu pravi prijatelj ali, ga nikad neće ostaviti ali što ga nisi pustio na miru u Beogradu nego si morao da ga dobiješ <laughs> opet to je, tu je <laughs> opet mora da isti teren isti teren tu je isti mora teren. da dobije pušima malo reci da best mačke. je <laughs> aj aj ovaj ne ali kaži mi a kako gledaš na ovaj uh, ajde recimo Ima sada da zereva, koji je, evo sad, ovo, ovaj, juče su ga snimili kako je partijao. Dakle, on se, on se odmah javio, napisao tweet gde se Bog znam kako izvinjava i kaže imam, idem dve nedelje samo izola, izolaciju i sad ovaj se pojavi taj snimak gde je bio na, na, na žurci, mislim. o da, Čemu se to radi? Da, videh to, pa ni meni nije jasno, nikom nije jasno. Ja poslednje što, što znam da je u izolaciji, da je rekao, posle meča da se izvinjava svima i da će biti u Nemačkoj i da će biti samo izolacije 14 dana i evo, juče je ovo izašlo, mislim i mene šokiralo. Brzo broj. Da, tamo sam vidio i Puja. Ne znam da ste to videli. Nisam vratio pažnje. Da, pažen. Lukas Puje, isto to je bila valjda neka nemački, svadba. Nemački modni kreator se valjda ovi ženio. Nešto se, pa, se ženio, da, da vidio sam i Lukas Pui pa je odma skrečovan a, za ovo što je igrao u, Mor u Morotogu. To sam pročito, evo, pre nekih sata. E, ja, znaš što je interesantno za to? Dakle, to se pojavilo pa je nestalo i onda je Ben Rottenberg to, A dobro, to stvorenje. Ben, mislim, znači, naš, to, je, to... Da. Ne treba trošiti reči e, njemu. Ali, ne, ali, ja ali, ali vidiš, on, on, je nevrovatan, ali on, ok, da mi se majdeš hvata novaka za sve, ali on hvata sve. Dakle, čovjek prosto živi od toga, samo, samo da kopa po priljaštini i da tralazi i da, i, da, i da nalazi probleme, znači to je nešto nevrovatno kakav čovjek. to dobro. ništa vidi. treba to što gledati tako svako radi svoje posao. Dobro. Uh, Filip Krenović, uh, kandidat za, za novog poslanika. <laughs> Ovo je bilo Pošto politički. demagogija bila skroz. Sada, sada, je ziva. Iznerviruje mi Timo Vagint. I on mi iznerviruje jako, koji je sada rekao kao samo novak. Majstore, ti ako si agent, kaže mi sad ovako, jel ti tima uh, treba da pustiš na tako nešto ako se ne slažeš sa tim? Ne treba, jel tako? Pa naravno da ne treba. Mislim, to je između njih. Oni ako nisu uh, bili zadovoljni, zašto su prihvatili? Tako je. Isto tako, priča se o toj žurci, i o svemu tome. Ti ako ne želiš, nemoj da ideš tamo. Niko te nije terao, ne? Naravno. Ako neće želiš da igraš futbalsku utakmicu, što igraš? I onda posle, kad se nešto desi, svi pljuju i protiv su toga. Pa mislim, nije mi jasno. A oni su se provodili nikad bolje u Beogradu? Nikad bolje nisu imali provodi i sad uh, je panika. Isto kao i Dimitrov. Žurka, kakva bila? pa ne znam. <laughs> Nećemo o detaljima. Ne, ne, znam, kažem ti sve, to mi je nekako onako... Žao mi je, verujem da. da. mu nije lako i da on to svestan je vrlovatno cijele situacije. Uh, i, A, takav je, i... Fiće, on je takav. Ljudi kažu Ali kao... Ja, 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 sam siguran, ja sam siguran da on kući sad razmišlja. Evo, sad kad se vratim na teren, poen mi nećete uzeti. Tako je. Ali poen, tako da, to je on. Zato je najbolji svih vremena i, i jedva čekam da stane na tebe. Poenta je, poenta iz svih loših stvari izvući ono najviše, najbolje. E, Novak će da izvuči iz najbolje upravo na taj način Apsoluti. što si ti A, A to ja kažem, absolutno. i, i Filip je izneo jednu jako onako bitnu činjenicu. Uh, isplivale su mnoge stvari sada na površinu i znaćemo i svi mi, naravno posebno Novak, ko su mu prijatelji, ko nisu. Absolutno. I to je suština. I možda je to baš i trebalo da se desi da se da se mnoge stvari onako ogole i i pokažu. Da, ja mislim da će on prosto ljudi to to je moj stav. A, on je on je prosto takav i on će da, on bi ponovo to uradio kad bi znao da bi to donelo više koristi nego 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 loše stvari. Da. A donelo je zaista već sada dosta toga dobrog. Ok, par ljudi se razbolilo. Bože moj, bit će valjda sve okej, okay. i on je među njima... Gledali nima... smo i derbi, bilo je 20.000 ljudi. Tako je, i finale kupa je odigrano Ti posle toga. Ti da odeš sad i... do grada, sve krca, bilo to sve je klub. puno. Da, bilo koji klub, sve je puno, tako da on je teo samo da zbliži ljude, ljudi su uživali, to je bilo nezaboran vikend ovde u Beogradu, tako. ja nisam bio u Zadru, tako da ne znam kako je to sve ovaj, tamo bilo, ali za Beograd stvarno je jako teško da neko može nešto loše da kaže za njega. Ljudi kažu uh, kao kao dobro, ali zašto Federer i Nadal, ne znam, ovi kao nikada to ne dožive, pa zato što oni i i i i sede svoje četiri zida i uh, ne iznose svoje stavove. Okej, okay, kažu ponekad nešto, ali to je jako pažljivo uvijeno baš zato da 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 ih niko ne bi napao. Novak no je u toj stolici gde i je ti i rekao je da je za neke stvari možda bio malo neoprezan, da je možda malo nije dovoljno izmerio kada je govorio neke stvari. A dobro, svi mi grešimo. Normalno. I to je sastavni deo života i na graškama se uči, tako će i on sada nauči neke, neke ajte, citnice što se, što se pogrešilo, ali stvarno je svima nama jako teško kada, kada vidimo da opet ponavim neki nebitni ljudi su uzeli da. njega za, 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 za neki priloš kao primjera ne gledaju sebi. Mogli bi do da sutra ovome, ali nećemo. Da. Baš, ne, red, idemo, dalje. Da, idemo da, dalje, da, da. mislim da, da. Da, je da je mnogo toga ispričano i manje da. više sve, sve rečeno. Da. Onako, jasno su odabrane strane i, i, argumentacija, čini mi se, ova za, za noleta mnogo, mnogo jača, neuporedivo. Uh, e, fiče, ajde ovo. ovako, ajde ovako, izvini, mogu ajde, da ja Ajde, ajde. Uh, ovako, uh, znači, uh, stalno me pitaju, i njega isto, što Fića nije uradio više nešto u karijeri? Kad je mogao toliko? E, onda mi se krećemo i onda uh, od kulina bana, pa ovo, pa ono, evo ovako. Zašto Fića nije uradio ništa više u karijeri do sada? Jako dobro pitanje i to i mene se pitaju. Ajmo. Ajmo. Možda uh, uh, sigurno je bilo grešaka u mojoj karijeri i to sam uh, prvi ja napravio neke greške. Uh, imao sam uh, neke loše ljude oko sebe i toga je bilo. Kada to? Pa to je period mislim kad sam bio klinac kad sam bio klinac uh, ali period od 14. Do, do 18. 19. kad sam bio u Americi mislim da bi da bi da mi bi bio to pun pogodak jer da nisam bio u tom periodu u Americi ja sad ne bih ode sada se tom jer bi bio neki 300 400 igrač sveta znači da, tebe je AMG kupio praktično tako On me tako? kupio i dao mi najbolje uslove na svetu i tačno to... da ti je dao konkretno tebi velike pare kad si bio dete Ne, ne, mogu da kažem da su mi dali velike pare, ali šta su oni uradili? Oni su napravili meni veliki ugovor sa Nikeom, koji je plaćao, ja imao sam možda najbolji ugovor juniorski tada. Koliko ste imao godine tada? Tada sam imao 15 godina. I sećam se da sam ovaj, dobio jako veliki ugovor i sa tim parama sam ja plaćao u stvari i trenere i putovanja i sve. Tako I da to sam te imao, spaslo. I to me je spaslo jer da nije bilo toga Uh, ne mogu da kažem IMG, dok nisam potpisao taj ogor, oni su plaćali sve, sve živo. Tako da su tu i nikad nisu tražili ništa za uzrad. To je bila njiha, njihova dobra volja, da su videli da sam veliki potencijal poslušan i nekako sam bio miljenik tamo i onda su oni stvarno se trudili. I ovaj, onda sam ja sa tim parama posle ovaj, sebi plaćao sve. Ali sam imao najbolje uslova, imao sam uh, jako dobre sparing partnere ono zovem sparing partner Tommy Haas, Kenny Shikori, Max Mirni, to su bili ljudi s kojima sam ja trenirao svakodnevno. Na Floridi. Na Floridi, tačno. I onda me to jako, jako, jako mi to puno pomogao. Zamislite vi sad da trenirate sa Nishikorem, pa posle idete na juniorski turnir. Pa mislim, vi se osjećate mnogo jače. Dva metra iznad zemlje da, ideš. Da, metri, da, da, jer i onda to je, to je, taj period je bio jako dobar. E sad, uh, fizički možda uh, nismo, nismo dobro radili. Kondicionni trener mi nije bio na nivou koji je možda trebao da, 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 bude u tom trenutku, jer od atleka ću sve neke povredi, jer sam ja bio, igrao jako dobro tenis, a fizički nisam to mogao da ispratim. I onda su oni više se bili fokusirani na tenisa, ne na, na fiziku. I Kako na... je moguće da jedan takav potencijal, sad ti to nisi možda ni toliko potencijirao na tome, ali ti si u to vreme bio naj, veći svetski talent, ali svetski. Ja sam čitao, izvini, neke neke naslove gde su tebe proglasili najvećim talentom posle Rodžera Federera. To sve stoji. Kako je moguće da su takav biser onda stavili u ruke čoveka koji nije dobro radio te stvari sa tobom i ko je te zapravo pokopao? Eto, da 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 de, de seilo se to jer smo mi radili tu kondiciju u grupi. A svi znamo da u grupi ne možeš ništa da ne možeš da napreduješ. Kako je to moguće? Pa zato što jednostavno oni su smatrali da je tenis prioritet i samo tenis, tenis to se tako tada tamo gledalo samo da što više na terenu, da igra sa da igra što više setova i ja sam teniski bio jako dobar. Pa ja nisu oni, oni zanemarili taj deo. I onda šta se desilo? I onda sam tamo bio do 18. godine. Uh, posle toga sam uh, se vratio u Evropu i tu sam napravio neke greške otišao sam u Zagreb uh, živao sam nekog dve godine tamo što? Uh, pa ja sam uh, sparingovao sa Marijom Mančićem Um, uh, i, ovaj, i njega je trenirao Ivi Cančić, njegov brat, i onda ja kako sam sparingovao sa njima, spetelio sam sa Sivicom i dogovorili smo se da, da zajedno, zajedno radimo i tako sam ostao u Zagrebu i onda mi se desila ta povreda ramena gde sam dve godine pauzirao, gde sam, imao povred, gde sam imao operaciju ramena. Uh, posle toga uh, bilo je tu nekih mojih grešaka, niživljenost uh, je, i onda eto, zbog, zbog, tih nekih sitnih stvari ja možda nisam sad tamo gde sam trebao da budem. To je manje više to što i mi u stvari pričamo da. kad nas pitaju šta je, da. šta je bilo sa, sa fitom. Znači nismo promašili to je... Da, mislim to su te, te, te neke stvari. Opet, krivim i sebe, mnogo, sigurno. A i... Da si možda bio premlad da ti se tako nešto... Premlad, desi? veliki pritisak isto I bio. I nisi uspeo to da hendluješ. nisam uspeo da hendluem. Bio sam izolovan. Mislim da sam od 14. do 18. godine sam Uh, živeo baš vojnički. Ali, A s kim si živeo tada tamo u Floridu? Da, živeo sam, uh, vi ne Jordan Cox, on je uh, osvajač Wimbledona bio do, do 18, uh, uh Devin Britton, on je isto jedan bio je da najbolji. da, da je Britton, da. uh, Nishikori je bio sa nama u, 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 stanu, Berankis je bio sa nama, ali ja sam nekako uvijek bio izolovan. Ja se nisam družio sa njima puno. Oni su, na primjer, nedeljom išli uh, da, u bioskop da gledaju neke filmove, pa su subotom imali neke organizacije. Ja sam to sve izbjegao. A što? Ne znam. Bio sam sam, bio sam izolovan i nekako nisam želeo da se družim. A neko I, iz familije ti nedostaje? Uh, pa sigurno da jeste. Jeste. Nisi to mogao da organizuješ nekako? Nisam, nekako, nisam, uh, nisam, uh, ni, ni AMG nije dozvoljavao puno da, dolazi, da dolaze roditelji tamo. Uh, Zašto? Vojska, da. šta ne razumem? Pa eto, tako su me držali. Želeli su da budem Čvrst, jak, bukvalno kao vojnik. I onda, sigurno da je to bilo mali patnje. I onda kad sam bio oslobođen, kad sam otišao iz iz te akademije, sigurno me dosta toga povuklo ovde u Evropi gde sam, eto... Da nadoknadiš da, da ono što si u stvari što, propustio. Da, jer dešavalo mi se, to su neke neverovatne stvari, da ja šest meseci ne izađem na put. Ja sam bio u Akademiji šest meseci zatvoren da mi nisu dozvoljavao da izađem do supermarketa. Pa, bukvalno karantin kao... Da, ovo. baš karantin. I to su ako malo teže neki momenti života, ali opet kažem da možda da toga nije bilo nebi ni ja sad celi ovde. E, Tako da ima i plus i minus. Ja vidim da ti sada emotivno da. doživljavaš to što da. pričaš, ali meni je to potpuno fascinantno, nažalost na jako negativan način. Znači ti dete, takav biser daš kompaniji koja navodno treba od tebe da napravi broj je jedan i oni je te zapravo propasti. Da. I tu je bilo dosta grešaka sa, sa, sa turnirima uh, Južna Amerika, Severna Amerika, Kina, Evropa i to je bilo sve tako neke neboloze gde sam jednostavno istrošio svoje telo i Bila je dosta kiksa. Pa da, ali u principu mnogo više si istrošio u glavu. Sigur. E sad, da li su oni hteli da vide kako ti reaguješ na stres, kako da. ćeš da se prilagodiš, koliko ćeš da očvrsneš u glavi, da sazriš naš, možda, možda ima toga, ne, ne branim ih daleko od toga, da, pa ne mislim... ali, ali to vojničko ustrojstvo je, u stvari nekoga može, šta ja znam, mnogo, mnogo više da usmeri, ali moraju da primete i kakav je, kakav je karakter neko. Da, i ono su, naš, na primjer, si... E mislim kad si klina ti to sve osetiš i želiš da si u, sa drugovima opet imamo čta, u tom tad 14 15 16 godina i to su ovaj ta neka okupljanja, sami znate kako to sve ide i ovaj i onda mi na primer dozvole da ne budem šest meseci kući 23. 4. decembra me puste kući i 31. za novu godinu me vrate nazad To je namerno življavanje, ono, samo da vidim. Sad, gde da si, šta u tom si... momentu, sa 14-15, želiš da si sa drugarima nova godina i to ja od, od, na, na bus, četiri ujutru, mrak, hladno, užas. I ja, dok slave, ja za Ameriku sam. E, znaš ono, kako je to radi? Daj mi broj. Daj mi broj odmah da zovem. Pa je, je Da. Ali, Al, da se to bili neki teški dani. Znaš, ostaneš ali, bez opret, teksta. Je. Da. I to mnogi ljudi ne znaju. Sve misle, a on neozbiljan, ne znam šta se ljudi priča, ali nije to baš tako. Nisi baš neozbiljan. Da. Dobro, imam, kao opet kažem, imam i ja svoje neke momente, ali što sam stari, to je sve. E, sad ćemo da, da te vratimo u malo, malo kasnije dane. Ove 2008. godina je i Wimbledon je bio, ti si tada bio juniorski Wimbledon o, igrao, a ja sam uspeo da, evo, baci pogled, uhvati neke fotke, video fotografiju. Nike, čuveni Nike. Čuveni Nike i evo tvoje serva. Uh, Shorts 7XL-ova. Uh, koliko si imao ta 2008? Imao si... Deve, uh, ne, Ovo, uh, 16 imamo. 16, 16 godine. Pa eto, to je bilo zapravo to vreme. Lugačka Ček, to ti se. si 92, je li tako? Da, 92. A, 92. Da. Pa to je bilo čovječe vreme. I pazi, i stvarno vidi kako da, se bio. Oći ću mi poslati. Oći. Ove, uh, ne mogu da se setim tačno kako si prošao na kraju, ali o, si... Ja se i, se I kad se se moga, moga, si porosto da, ispustio da, ovakav šmeke. Vla, ne, da, da. <laughs> <laughs> uh, dvijeljede, da, sa 16 godina sam igrao polfinale. Je polufinale, da. Polufinale, izgubio sam od Dimitro, 6-3, 6-3, sećam se. On je tad bio Beljevo najjači, stvarno se videlo da je veliki potencijal, da je ozbiljan igrač, osvojio je Wimbledon i osvojio je US Open. Ja sam i US Open igrao polufinale. Da. A, ne, stvarno, zapravo sve ovo pričamo zato što ti, sad, a, da ne znaš, bilo bi kao da ti podilazimo, ali ti jako dobro znaš šta mi pričamo o tebi i rekao sam ti tvoj čale kad mi pričaš rekao nemoj toliko da ga hvališ što stvarno <laughs> meni kaže nepretno da <laughs> znači ne. videli smo tako ga sada u, u zadru da, kad da, smo da, bili lepo da, smo da, se pričali da. tako, da gospodin on e, lepo e, sedi gleda tenis yes. uživa mečima teniski roditelji znamo kakvi su on je verovatno jedan od ne znam totalna, dva posta kontra, koji je totalna, totalna kontra, kontra je totalna fe... kontra on je uh, moj najveći navijač i moj najveći fan i veoma sam ponosan što je on otac jer stvarno on uživa u svakom mom meču on uživa da gleda on uvek jako lepo savetovao, nikad nije bio strog, uvek me podržavao i, i stvarno bez njega ja ne bi danas igrao tenis, to je sigurno, jer prve koroke sam naučio preko njega, tako što sam išao sa njim. On je veliki, opet ponavljam, veliki fan tenisa, on igra svoj tenis od svoje desete godine i ovaj voli da putuje, voli da voli da da gleda sve mečeve, ne samo mene, on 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 ode on ode tamo na terene pre podne od prvog meča do poslednjeg sve isprati voli da uči engleski i onda tamo na terenima stavi slušalice, rečnik i uči engleski, gleda sve treninge i stvarno je veliki fan i svakom času. Kad si ga pobedio prvi put? A da, to sam imao sam 9 godina. Sa 9 već? Sa 9, da, da, da. Stano Vrlo. sam igrao dobar tenis kad sam bio klient. Ne, znam zašto te to pita? Zato što njega ali njegov sam... guli stalno. A dobro, ali, ali, ali do, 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 do 14. sam mogao da se držim njegove nekako, sad je to naravno već... A na primjer, brata sam dobio sa, sa 12 pošto je brat mi je teniski trener, isto je igrao tenis, ali je tata video da od njega nema leba. I onda je przo odustao. <laughs> A dok drugi je, boga mi. Ovoj <laughs> drugi nešto zna. <laughs> Dobro, super. Ovi, ne, zato što uh, imaš, imaš sve. Imaš takvu ruku mekanu. To je stvarno, bukvalno ti staviš na loptu z, rukom ljudi. Ne mogu te kako ti staviš šeketom. Šta, šta ti fali Snage? Šta ti fali? Pa malo snage, da. Ali ja i dalje... Ne voliš teretanu. Da, voliš teretanu, teretanu stvarno ne volim i ne osjećam se lepo u njoj. I ovaj, ja, na primjer, jako uživam na terenu. Ja stvarno svaki trening odradim milijon posto, ja u, sav stres tamo izbacim, nekako sam uvek nasmijen kad sam na terenu, jer stvarno teren volim, teretanu moram da priznam i to svi znaju oko mene, da nisam ljubitelj teretane, ali sve više i više provodim vremena tamo i Ali nisam ja još sve rekao u tenisu do da ja još, ja ću tek da pokažem šta mogu ja sam siguran u to ovaj tako da samo zdravlje su, sam, da, samo samo, samo zdravlje i ljudi ljudi znaju i ja znam da ja mogu mnogo više i ja ću to pokazati Neću neće samo da bude to na rečima da, da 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 kao uradiću ja to nego ću ja to pokazati na terenu i ja sam siguran da narednih nekoliko godina će biti veoma zanimljivo i da ću uraditi ono što treba da uradim U stvari što je nekako bilo i zapisano. Za nešto što je bilo zapisano. Tako da ja nisam još sve rekao. Uh, ja uopšte ne sumnjam u to, pazi. Uh, posebno sada kad je ovako, znaš, rešen, a, a znamo kako može da odigra tenis u principu. Ajde ti to nama da, napisano da, da se... Da, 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 da. da pečatiramo <laughs> da i da... Blanko, blanko, papir mu to daj sada da, da, da potpiše. Uh, lepo je čutite tako rešenog u principu, da. a teniski apsolutno se ne dovodi u pitanje uh, da to možeš da napraviš. Uh, Interesuje me šta se uh, posle dešalo, mislim da je to i ključni moment, pomenuo si rame, ali samo onako ovlaž. Uh, ti si i loše uh, lečio to rame, je li tako? Da. I tu je tebe zapravo cela priča vratila mnogo unazad, kada je trebalo da, da možda onako eksplodiraš, to rame te je potpuno, potpuno onako uništilo da, tu u tom momentu. Da, ovaj, sam imao te dve godine gde sam lutao, ali mislim da to mnogi igrači, mnogim igračima se to dešava, jer znate kako sa doktorima, jedan kaže ovo, jedan drugi kaže ovo i onda sam ja tu nekako nisam znao diagnozu i tu smo puno lutali, dve godine je prošlo, ali posle toga Uh, sam, sam nekako uspeo da uđem u prvih 100, trebalo mi možda dve godine, ušao sam u prvih 100 i onda uh, se desio peh sa, sa ručnim zglobom gde sam morao da puziram godinu i po dana, tako da sam stvarno imao te neke i pehove i, i, opet kažem neke, to su vrlovatno i neke moje greške što nisam uh, samostalno se istezao i radio te neke vežbe, nego jednostavno sam se oslonio na, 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 na svoje ljude oko sebe i eto, to se sve izdešavalo i onda sam tu izgubio dosta godina, ali opet ponavljam, nije to još kraj. Ali dobro, doneo si, doneo si neke odluke, to je bitno. E, I greške ne mogu da budu i ne, nisu toliko strašne. Naravno, ok, izgubi se vreme, ali ako na njima naučiš lekciju. Da. A mislim da si došao sada do te faze da si da. apsolutno svestan da. i naučio sve što je trebalo da, da naučiš. Da, apsolutno svestan i, i, i jako mi je drago što sam okružen dobrim ljudima, kvalitetnim ljudima, ljudima koji znaju posao i e, mnogo, mnogo radimo. Tako da neki ljudi jednostavno kasnije sazreju, sazreju i eto. Nikad porazi samo lekcije. Da, tako, tako. Pa dobro, sad se tenis igra najbolje posle 30. godine. Sigurno. Pa vidiš ovi koji su osvajali ove Grand Slamove, Vavrinka i oni su svi posle 28. Da. 9. Tako da sigurno da imam još 6-7 dobrih, dobrih kvalitetnih godina. Kako ćemo sada, šta ćemo sa ovim? Prvo mi kaži, da li misliš da će se Adria Tour odraziti nekako na ove turnire koji dolaze, jer sada već znamo kakve US Open donaju mere sa kojim igrači treba da dođu, to je samo po sebi već teško drživa da čuma. Pa već su poštrili neke mere i to je stvarno uh, preterali su sam u tome. Ja razumem da oni imaju potrebu da, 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 se taj US Open organizuje finansijski jer mnogo gube, ali ove mere koje su oni nama poslali su stvarno rigorozne i ja se iskreno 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 nadam da igrači neće prihvatiti i da se US Open neće održati bez obzora bez obzira što što mi svi želimo da igramo to je naš posao ja jedva čekam da stanem na teren i falim adrenalin i to je grand slam ali a, bez publike, bez, bez svih tih nekih mera koje su mi navikli. A koje su to, kaže samo šta je, Šta je konkretno? Pa, kompredno? ne znam, fizioterapeut, na primjer, ne smije da ide s tobom u klubu. Samo trener. Samo trener može. Onda sa maskama si unutra, onda... A, naravno, bez publike, mislim da skupljači loptica nema, da onda u teretanu može samo jedan da uđe mislim ima tu dosta nekih stvari čekaj a posim. testovi karantini da dva puta nedeljno radiš test dva puta nedeljno radiš test uh, uh, da svaki dan imaš ono za onaj pištolj, da ti da ti temperaturu <laughs> provera mislim stvarno su da te pucaju glavu da, da. pa samo to onda spavaš spavaš na aerodromu ne smeš nigde da ideš znači samo smeš da odeš uh, uh, imaš hotel i klub ne smeš da ideš nigde van New Yorka, ništa ne smeš samo to Tako da ima tu dosta mera koje su stvarno rigorozne i gde mi nećemo uživati. A čekaj, je li hotel isto na, u Queensu negde ne, ne, ne. ili je na Minhetnu? Hotel je na aerodromu. Na aerodromu? Na aerodromu. Baš? A znači, čekim... Mi dođemo i na aerodromu smo smešteni. Na JFK-u ili... I imaju igrači pravo da ako hoće da iznajme neku vilu, to isto imaju pravo, ali ne znam... Uh, kuvar mora da spava sa, sa, sa vama, ne sme niko da izlazi, onda kad poručuješ hranu, online se poručuje hrana, mislim tu stvarno... Znači... e sad, pazi, ajde malo geografski sada, zato što su i, i aerodrom i Lagvardi i Dževke, sve jedno koji god daje, su u principu tamo na kraju Kvinsa, a i Flushing Meadows je isto tamo, dakle ti od New Yorka praktično Ma nećeš vidjeti neć ništa. Pa nećeš vidjeti ništa, nećeš znači to je napravljeno samo da ideš na terene, da odigraš svoj meč, Čim završi, ideš u hotel, tamo te čeka fizioterapeut, ako trebate nešto da radite, i to je to. I šta ako bude neko pozitivno, šta onda? Onda on ne učestvuje, ali se nastavlja tunel, koliko sam ja razumao. Znači, njega sklanjaju, testiraju se svi ostali, i nastavlja se tunel. Nikomu Nemoj me ne? uzeti za reč, ali hmm. mislim da sam to pročitao. Tako da, stvarno, za mene... A Cincinnati pre Cincinnati, New Yorka? Cincinnati se igra na...iste su mere. Cincinnati se igra pre New Yorka, na tim terenima. Mm -hmm. Washington sviga da. u Washingtonu. I uh, tvoj plan je Cincinnati pa US Open, tako? Ako ako kako bude... preskačem jer će mi biti previše da igram uh, Washington US Open, Cincinnati, Madrid, Rim, Roland Garros to mi je previše, tako da nam, moj plan je da igram uh, Cincinnati, New York, Madrid, Rim, Roland Garros. A ako odeš u drugu nedelju u Njurka, onda odpada Madrid, ali... Pa dobro, to su slatke muke. Slatke ja bih muke. voleo da, eto, nikad u karijeri nisam bio u drugoj nedelji i ja bih voleo, to je bio jedan od ciljeva ove godine, da igram drugu drug, drugu nedelju u Grand slam Bodovanje, ali imaš neku predstavu šta će da bude za tim? E, apsolutno ne jer će to biti jako teško. Imamo mi tu grupu na Whatsappu gde oni stalno nešto predlažu, međutim, ovom ne odgovara, ovom ne odgovara, znači tu se to je konstantno neko svađanje, ne, mislim nije svađanje, nego prepiranje, tako da neće moći svima da udovolje, ali ovaj, nemam predstavu kako će to izgledati, jer smo mi već napravili neke poene ove godine i ako se sad nastavi, neko je rekao da će se sve brisati, pa se kreće kao 2018. Mislim, dan kao iz 2018. Pa dobro, nekome to može da odgovara, nekom je, ne, nekome lepo ne. Lepo si rekao da. i uvijek će biti nezadovoljnih, Da, uvijek će biti nezadovoljnih. Kako ti generalno misliš da bi bilo okej okay da se da se to reši? A, iskreno, ja se ne napterećem sa time. Niti me to iz, zanima. Ma bravo, igraš tenis. Znači ja igram tada. tenis. Ja se ja imam svoje neke ciljeve, spreman sam da li će biti, biti 30 ili 40, i ako mi se neki poeni izbiše, to mene ne zanima. To mi nije cilj da ostanem na na na, na tom ranglisti. Tako da na, na tom mestu ciljevi su mnogo veći. Kako god da se dogovore, sve jedno mi je krećem, igram, pobeđujem, gubim, idem kući Ajmo malo da zavirimo iz za zavise. To je ljudi uvek jako, jako zanima kako to izgleda taj životin i znaš, kada se malo onako zače prka. Pa koji je to recimo ritual koji imaš? Ajde, rekao si prvo vidiš da li ima vetra. Prvo <laughs> da, što vetar, vetar i senki. I Senke. <laughs> I Senke, ne znam da se... To su da u, u, sobi. u sobi, Senke u sobi. Pa, u Rimu, da. u Rimu su, na, su daj gore Senke, ali Senke, dobro, Senke si ima stvar i problem, jer je teško videti. Jako imaš i Madridu, pola terena se vidi, pola se ne vidi. Tako da su... Tako da to tu neke... Duci ili Džumi? Koje, koje A, je Džumi priča? Ali A, to A, smo A, Duci i ja konstatovali... Džumi osjeti. Osjeti. <laughs> <laughs> je isto on, ali on mu vera, sve oseti. Ali rekao je, rekao je... A ti, ajde, okej. Da ti mnogo više mrziš u principu te vremenske neprilike i da, da si jedan od, od ljudi koji su vrlo senzibilni na, na to. Zato što igram takav tenis. Igram jednostavan tenis. I onda to zahteva dobre Delikatan uslove. Da, tenis. I onda to se... zahteva dobre uslove. Jer ti kad su loši uslovi, ja ne mogu da, da mislim ne mogu, mogu, ali nekako ne osjećam se najprijatno. Mogu tenis. sam fin. Za... Ja, <laughs> da, u stvari ja. ti si igraš tenisa. Pa ja volim da si igram, da. I za to, ne, ta, za tako nešto moraš, moraš igrati u 6 posle podne, gde nema vetra, nema senke i e, udri. I onda je na, na Kalemegdanu kad ste pa Zašto igrali... igram Indo najbolje? Ništa ne smeta. Ništa ne smeta. Sve kako treba. <laughs> pera, pe, pera skine majicu. pera <laughs> skine majicu i ajmo. I u prvom redu. Baš je, baš je Duci, odnosno nas dvojica smo komentarisali meč Duci i ja i onda smo pričali o tome, ali ona senka bila. Da, bila je senka. Da, vidio sam ja to i... na Sikiraj se, ja se ja to osetio. Ali čutim, uh, suzdržavam se, radim na tome, opet kažem i Dobro, svi mi imamo neke svoje. Što si došao kod organizatora da se žališ? Kažeš, ovo ljudi šta je, kako je o tome? <laughs> Treba sam da otkaži, kažem. Tako okay. je. Ove, a dobro, okej, okay, ali neki ritual ovako pred neče. Pa nemam, obojezno muzika. Koja? A, pa vidi ovako. To je sad jako čudno kod mene. Dobro. To je a, totalno obrnuto od da ostalih igrača. Ostali igrači, o, igrači a, pred meč rock da, te napumpa, da, te, da te napumpa. Ja sam tu negde povučen, ja neki Oliver, bacim Olivera, nekog, neku cesaricu pre, pre, pre veča, što uopšte je dobro, te to uspava. To te, da. Kod mene to, kažem, je obrnuto, ali to nekako mene, mene to diže. Eto, na primjer, mene to diže i ta, ta neka lagana muzika meni ne daje neku snagu. To je čudno. A, a, do, a do kada slušaš tu muziku? A, pa, na primjer, jedno 15-ak minuta pre. U sačionici si? U svačionici sa slušalicama Aha. i obavezno moram da, da, kako se zove, da grip nameštam. To volim ja da radim, ne dozvoljam nikome, to volim, to pustim, pustim muziku i nameštam grip i to su neke stvari koje ja obavezno moram da odradim. I, na primjer, dobro, naravno, za, odradim zagrevanje i to sve što treba, istuširam se, slušalice i čekam. Tu ćeš Nis... se premeča? Da. Posle ne, posle ne podrži. Posle, ne <laughs> posla, moram. posle, posle ne moram. A desilo mi se, na primjer, na US Openu sam izgubio kvalifikacijama. Sramotno sam izgubio, ne znam koga, i, ovaj, i nisam otišao u slučionicu, nego sam direkt otišao u hotel i nisam se isto širo. Dobro, dešava se. A kaže mi, ovaj, pomenu se u kaficu da popiješ prema neče. E da, popijem espresso to mi je novo. Poslednje nekih možda dve, dve godine obavezno popim espresso. Onako, nategneš? Da, ne, nategnem ga na i to je ne, ne, nekih dvadesetak minuta pre, pre meča. A vidiš, to je taj mediteran fazan, znaš, Oliver pa espresso, znaš... Da, sam borac, pogotovo. Za... Znaš, <laughs> pogotovo sa... u mediteranu, <laughs> baš <znaš>, su se našli. <laughs> o, to, da, ali da. svako ima nešto svoje. I to je jednostavno tako isto. E A, sad čekaj da te pitam... Ko je nadalo, izvini, ko je nadalo poruše fašice? Soderling? Skupljaš, ne, se, ne, Soderling, da, ovo je... Rosso. Rosso. rosso, rosso. Ali bilo je nešto sobenicu, sa skupljačem nešto, da. loptice, nešto bilo pre da. toga. Ono, ali to je slučajno, dete je stvarno slučajno. O, o, da, o, o, ali Rosso, dobro, namerno. Rosso nije, oni imaju taj neki problem uh, prijateljski, oni uošte se ne druže i dugo godina su neki... Da, to je Wimbledon. Hateri. A ti? A, ja... Ko ti je prijatelj, ko ti je neprijatelj, ko je dobar, ko nije dobar? E, nemam neprijatelja. Stvarno nemam, ne mogu da kažem. Sinu a ima neko sigurno koga vidiš, kaže vidi ga ovaj, nećemo da se javim. Ili obrnuto. Pa dobro, da, mogu da kažem da ima, ali to možda ne zna on. Ja nisam se s Pa nijim... pođe dnevno Da, jer nisam, nikad, nisam se nisakim posađao ili mm -hmm. Ili nešto loše rekao, tako da... Samo te nervirao. Samo pa. me nervirao. Pa ima ovi Amerin. Ima ih. Vidiš, svi apostrofiraju da, Amerin. Da, ima, imaju, no, imaju, Svi su Amerin, da, da. da. Ne, ne, da ne imenujem sad, da ne bi izašlo... Ono, nadobudni su i... Da, da ne bi izašlo nešto tolik. pogrešno, sigurno mm -hmm. da ima, oni su mi i australijanci neki. Da. Svi znamo ko, za koga hoću da kažem. Ovaj, ali e, družim se e, sa našim, naravno. Stvarno svakodnevno i uvek e, idemo zajedno na večere i stvarno, stvarno imamo iskren prijateljski odnos. To znamo, to, to da, se vidi, to je absolutno. Ali imaš da ne neko ne ovako koje, koje pa sa, jako sa strane da se to prosto ne zna. I... Da, pa ja sam s Bornom dobar. Borna Čorić je stvarno isto jedan izaredan uh, e, dečko. Uh, pa ima tu BDN fin, ima ima stvarno dobrih. Družimo se svi tu Opet Balkanci. Opet naši pa da, ono da. Da, ne. da, da Rekao si nećeš imena da pominješ Australijanca, da znamo koga mi, ko, na, na, da. na koga misliš naravno. Ja mislim da njemu samo ne treba više da se daje ta pažnja, jer on u tome, on to radi da bi dobio tu pažnju. I da. čim je dobije, on dobije i energiju i gorivo A, da A, nastavi. Da, za, za mene ide. on totalno nebitan lik. Pa je pa li, totalno da, nebitan i da, da. meni tu uopšte ništa nije zanimljivo i ja nekako nisam tako odgovoran da. i onda to ja drugačije gledam. E, za mene to što on radi je potpuno nekulturno i to nije slika tenisa. Sli, Nik Kiris. Ipak is. je e, tenis, e, beli sport i nekako ne pripadaju. Znači i... servis ispod ruke nikako. Teniski mu svaka čast. Teniski ja ne mogu da kažem ništa. On ima, Imaš ozbiljan, ni? ima ozbiljan tenis. E, on je on jako malo radi, sa, sa malo rada ima neverovatne rezultate i opasan je za sve. Tako da što se tiče tenisa, tu je stvarno jedan ozbiljan igrač i veliki talenat, tako da tu ne mogu ništa da mu kažem. Van terena mi se uopšte ne sviđa. njegov. Neodgojen. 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 Eto, tako bih rekao, neodgojen i nemaš ti pravo da pljuješ tako i mislim da je za mene to potpuno... I sve je rečeno. E sad, vraćam se sad ja malo unazad i nema nikakve veze sa ovom temom. Namotavanje voli, grifa. Voli, vol, vol, vol tako. Na, da, da, da malo skrati. onako specije. digresije. Namotavanje grifa. Jedan, dva overgripa, koliko preklapaš grif? E, gledaj, uh, Ajde, detalje, detalje. Koliko ti treba a, da namotaš grip? A, brzo ja to radim. Brzo neko gaske. Što, e, A gaske do guske pola, gaske, do pola, drugači, sedam sekundi. Da, ali imaju i drugačiji rekit. Da znam, stvili li gaske ovaj rekit. Drško njegovo. Pa čep je, čep je napravio. Da, čep je ono velik, debel. A, da, velik, da, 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 vaš da je, da, ko pečak. Da, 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 peksor, da. da, da, da. A, ovaj, ali ovo ovaj, je, ja od svoje 14. godine, da kažem, koliko znam za sebe od pelike, 13. 14, 14. Ovaj, mislim da nikad nisam stao na trening ili meč da nisam namotao to gripe to je nešto što ja obavezno moram da imam. Zašto? Zato što ja kad držim reket, meni je dosta labava ruka. I onda mora da mi bude novi grip, da krenem tako, zato što da mi ne klizi. Jer držim jako mekano. I Koji on, je broj gripa? A, trojka. Trojka sa gripom. Sa gripom, to je četvorka. Da. To je četvorka, da, to je četvorka. Da. i onda meni mora biti svež, jer to mi nekako, ne znam, lakše mi bude, jer mi je jako mekana ruka. I onda ja, na primjer, od svoje 14. ne znam da sam stao na trening da nisam na autogrip a može zamisli koliko mi brzo treba kad u 14. svaki, svaki dan dva gripa. Ne, ne, zato sam ti pitao da li imaš ono jedan preko osnovnog, pa onda nema, drugi ne, ne, ili ne, samo ne, ne, jedan, dovoljno je. Dovoljno je, jer ti reki ti pravljeni za mene, oni tačno znaju kako to se... I koliko preklopiš? Ne, ne jako. Dobro. Baš insistiraš. A nekada se <laughs> da, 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 da. da. već vrati ako je jedan mučio. Dobro. Da. dobro, dobro. A treneri, Fićo, ima si razne razne situacije sa trenerima i tu si imao promaže. Ima si da. neke strane trenere koji su ti baš onako, mislim, potpuno. Ima si i i neke naše trenere sa kojima je bilo onako instant rezultata, sjajnih rezultata, ali nisakim se nisi zadržao jako dugo. To je jako kompleksna tema. Da. E, nisam nisakim ostao jako dugo, a sa svima sam u jakim dobro odnosima. Ja nikad, na primer, nisam imao ugovor, ni sa jednim trenerom i ja to nekako ne praktikujem, uvek idemo na reč i sa svima sam ostao jako, jako dobrim odnosima, što... Što je problem. Što je problem, da. jer ja ti to ne, ne vidio. Čim se raziđu, odmah krenu pljuvaža, odmah više nemaju odnos, ne pričaju, ali ja mislim da je to za veliku pohvalu, jer stvarno svima imam jako korektan odnos čim vidim da nešto ovaj ne funkcioniše kako treba, na lep način ja to ukažem i kažem i jednostavno se raziđemo. Sigurno da je bilo promašaja, ali opet kažem, u tom momentu sam mislio da je to najbolje za mene i eto, ali sam od svakog trenera nešto izvukao. Nešto sam izvukao što i dan danas mi pomaže, tako da radio sam dosta i sa našima, imao sam i strance, ali e, više volim naše ljude, više volim da pričam na srpskom, e, mnogo mi je lakše, e, mislim da stranci e, jako je mali broj dobrih trenera, jako mali broj, jer mislim da treneri dosta odrađuju samo posao i uzimaju novac, a nisu posvećeni tom poslu, onako kako bi trebali da budu. E, svi se boje igrača, jer mi to plaćamo i onda samim tim i treneri se boje da, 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 da nema, nešto, autoriteta, nema, pravi. nema autoriteta i onda se to sve gubi, ja volim da se da bude autoritet i, uh, ovaj, i srećan sam što imam eto, našeg trenera i što srađam s Jankom. Kaži mi koliko je, mada to je generalno u svim sverama života prisutno, sada posebno, koliko je tenis svet lažnih osmeha? Pa puno. Mislim, kao i u svemu. Mislim, govorio si o tome da imaš dobre odnose i sa bivšim trenerima i tako dalje i generalno sa ljudima na, na turu, ali to ima naravno veze i sa vaspitanjem, pričali smo i o tome, da. ali onako, dosta dosta tu onako licemernih pa, ljudi sigurno, i dvoličnih. Sigurno da ima, ali nekako mi je lakše kada se, kad dobijem osmeh i kad se lepo pozdravim, nego da idem pored njega i da se pravimo da se ne poznajemo bez obzira, možda on nema neko lepo mišljenje o meni, možda ja nemam o njemu, ali nekako tu na, na tim terenima volim da se imamo neku korektan odnos, da se lepo javimo, ne da se pravimo, da se ne poznajemo i mislim da je za mene je to nekako lepše. A to, završit će se karijera, pa nećemo se ni vidjeti ako ne moramo. I igrače odavde da zaista imaju o, tu crtu, zaista ste nekako svi fini i vaspitani momci i ja stalno od Duciju pričam i to smo pričali kada je bio ovde uh, da je po meni njegov najveći problem što je prefin čak i na terenu. Da. Uh, ti nisi Ti imaš onaj hate moment, ti imaš onaj trenutak kada bi ono preko puta mreže, jel tako, sahranio da možeš? Da. Malo onako mangupski? Da da. da, da. Pa dobro, imam, da, ovaj, nekako, respektujem, ja stvarno respektujem sve igrače, ali nekako kad stanem na teren sa njima, osjećam da svakog mogu da pobedim. Ne bi te nikad prevario, ali isto tako, volim taj adrenalin, volim taj fight. A voliš da te neko isprovocira malo, da ti se ona žica uh, pokrene u tebi, uh, znaš? Kao, pa, sad ću da je tebi, u stvari, da... Da, volim. Pa mislim da to svaki pravi Spartista voli. Voli, to ima nešto u sebi, jer mislim pa, da... Pa Duci ne voli. Da, da. Pa to je čudno za njega. Da. On je stvarno neverovatan, sjajan, sjajan igrač i ovim putem bi ga pozdravio. Duci moj veliki prijatelj. Ove, ali definitivno mora to malo... O, da. to, to kao i i Duci pazi kad ti odigra ono ono njegovo backen ono paralelo kad zvonim. odigra i ima kao jo, izvini evo zna, pokazao se da mogu al neću više znači <laughs> da, otprilike da. kao tako Snijiljivo. da, se, dobro, da dobro on je Ivan Terena taka malo da. povučena to je njegova osobina ali uh, Duci je jedan sjajan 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 igrač i, i, volim da ga gledam i napravio je uh, jako velike rezultate, 23. na svetu i to ja cenim i poštujem velikim radom, veliki je radnik i ovaj, svakom častu. I da Bože da se ne skide bodovi iz Monte Carlo. I neš kako, neš kako, da, da, to se stalno šalim, ali jako je lepo što jedan drugog vučemo. I to je ono pozitivno kod nas. Uh, on napravi rezultat neki i želim ja da napravim. I to je ono zdravo razmišljanje i, uh, ovaj, i jako sam srećan što smo, eto, skoro ista generacija tu, tu smo i, i hoćemo da budemo jedan... Bo, da ja budem bolji od njega, ono od mene i to je onako normalno, a s druge strane se mnogo cenimo i poštojemo i to je stvarno fenomenalno. Mislim da se zapravo otvorio temu koja je jako zanimljiva, nećemo sad o dugo o njoj, ovaj, ali to je a, verovatno i jedan od razloga zašto je u Srbiji tenis postao to što jeste. Da. Dakle, ni iz čega, da se ne lažemo, bez velike tradicije, bez infrastrukture, bez kvalitetne struke, bez teniskog centra i tako dalje i tako dalje nikli su takvi igrači, kao da. što su bili ovi koji su bili prvi na svetu, a onda no, imaš šta, 5 u 50? 5 da, u 50, imaš Dobre, 5 u 50, imaš i onda da. ista situacija sa Jankom i Viktorom. Da li je, jedan to, to, vukli, je to? Jedan drugog su vukli, jedan drugog su konstantno vukli. Jelena i ja znam, Jana? Da, Jelena i Jana, eto isto ja sam družim i sa Viktorom puno i sa Jankom i znam sve priče i znam kako su se ponašali, jednostavno oni su uh, možda i najbolji prijatelji, ali kad je kad su, kada su igrali aktivno, mislim, Viktor i igra i dalje, ali kad su bili uh, u, isto vreme kad su igrali, uh, želi su da, bude, da jedan bude bolji drug. I to je po meni sasvim super i pozitivno da, da mogu da vuku jedan drugog. E, to se dešava i sa mnom i Ducem, sigurno, tako da, ova, eto, Ana i Jelena, i to je stvarno divno. A, Dobro. Respektujemo se. Jasno. Nemoj. A, kad sam ti rekao ovaj, da očekujem neku anegdoticu od tebe, rekao si nemoj, zato što... A, nemo, so, ja, nemo. Slušaj, slušaj, svi mi imamo najbolje anegdote koje ne mogu da se pričaju. Znači, nisam sam da. samo vitani seriji tu kao naš. I on sad kad bih krenuo, znaš ti kako bi to priča bila? Da. Ali je ja, ona neće čak da kaže, stidljiv je, miran je, povučen je. Čekaj, ali al smo bili, kad ono, u Kraljevu smo jednom bili, ovaj, kad je baš onako bilo interesantno. Interesant, da, tako bilo. Kraljeva, imam, da, nas trojca da, baš. Da, ja, jeste. Lepe, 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 <laughs> lepe uspomen, ja, ali... se sećaš ti toga? Šta, kako se ne A, dobro, <laughs> ja sam ja sam došao, da. Ja pratim tenis, ja obožavam tenis. Ja se sećaš toga? Je, ženski ženski Fed Cup. Tačno. Pa da, sam se dačna... pitao otko ti tu? Da, za luto. Da, al sećaš se onog tipa što je došao, na trojica smo stajali i onda je on došao i počeo nama Viško i meni da priča kako obožava tenis, kako prati tenis, kako... I, i Viško ga pita, a znaš ko je ovo ovde? A ti pored, on, ono ovako tebe kaže, nemam pojma. <laughs> Ali imam, ajde, ako smo kod te anegdote, Jedav autostopom sam ovde u Srbiji završio, to jest stopirao sam jednog čoveka, ovaj došao sam malo kasnije kući sa enim prijateljem i ovaj došli smo taksijem, on je platio taksi i onda mi đavo nije dao mira i ja hoću da idem po svoj auto. I onda mi auto mi bio nekoliko kilometara daleko, ali nisam imao novčanik, nisam imao para kod sebe. Al ni nisam imao ni bankomat, nisam imao ništa. I staću kako ću ja na auto puti lagano peške, držim ruku i stopiram. I sad mi stao, stao mi čovjek. I sad ja ušao u auto i ja mu kažem da li ide u tom pravcu tu po auto i ovaj i on sad gleda i nije mu jasno. Sad gleda mene opet i nije mi jasno i prepoznao mi i sad mu nije jasno glupo mu da, da, da pitaj sto ti. I on kao, izvidi, Filipe, sto ti? Ja rekao, nisam, vozi pravo. <laughs> I nije više insistirao, a? I nije više, sve mu bilo jasno. Oh, yeah. <laughs> Čekaj, ti si rekao, ovaj, šta ti je pera, pera, pera popovi, znam pera spin, uh, ti nije no, dao? Paris, Paris, Paris. Nije ti dao gledaš zvijezda. Ti baš i nisi planirao e, da, da ostaneš ja, toliko dugo u turniru, da, je li tako nisam, bilo? Da, nisam planirao, to je utakmica bila u, u četvrtak, kod mene su bile karte, ovaj, pokupio sam neke karte ovaj, u Parizu, da idem sa svojim drugarima koji su bili u Somboru, da idemo zajedno i Pera mi je rekao... Čekaj, čekaj, koja je utakmica? Zvezda. Arsenal. Zvezda, da. E. Je li tako bilo? Da, da, da. Zvezda Arsenal u Londonu. Uh, da. A on igra ne, Masters u Parizu, zvijezda šta je bilo? Šta je bilo? Zvezda Liver, nešto se... Pa sa... ne znam, zato mi je sad... Da, ovaj, zato sad Zvezda je... igrala... Uh, Zvezda Manchester. Manchester, da. Zvezda Manchester, da. I ovo, ja sam imao karte kod sebe. Ja sam da to, gleda, to Da, da, znam, ali sto Pazi, dobre. ajde, engleski je klub, dobre, sigurno igrala se u Londonu. A ti bi to trebalo da dobre. znaš, jel si okay, futbolski okay, ekspert. Znam, ok, okay ja. zato Ajde, vidim, pošto ti Pazi, znači, jesen 2017. Jesen 2017. Paris igra Bersi. Dobro. I ovaj, kod mene, da, kod mene su bile karte i meni je Pera rekao, pošto su u subotu počinju kvalifikacije, rekao mi je, kako misliš da ideš u četvrtak kad je to drugo ili treće kolo master se ja rekao, ma, važi. I reći ja. I, I dan se... po dan, dan po dan, dan po dan ja, završ, ja u finalu. <laughs> ja, to finale stvarno, ja uzav si prvi set proti Soka, šta je bilo onda? Razmišljam. Jebote, ja igram za milion evra. Pa stvarno? <laughs> <Stari se. laughs> Možda i jeste. Nije, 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 nije. Bio sam, bio sam, ovaj, bio sam umoran. On je podigao nivo igre malo. A, uh, par nekih lucky shotova imao, oni passing, ako se sećaš, dva passinga u trećem setu, veoma bitna i tu sam malo psihički pao, ali cela, e, uh, istrpljen sam bio. Pazi, ja sam do, dolazim iz kvalifikacija, teške meče, prvo finale Mastersa, sve je to bilo novo za mene i nisam se ovaj tu najbolje snašao, ali veliko iskustvo i to mi nekako Uh, taj, ta, ta nedelja su mi dala krila za, za, za ovo, što, što, ovo što će ovo što ću napraviti. Da, samo Krući što su onda počeli opet problemi. neki. Taman da. je trebalo, opet si krenuo, nažalost. Da, u tom momentu sam završio godinu kao 33. Uh, preskočio sam Australiju, preskočio sam Šljaku uh, i pao sam na rang listi. Nažalost sam, uh, pukla mi je plantarna fascija, dole na nozi i morao sam da pulziram više od šest meseci. Dobro, I onda te 2018. 2018 onako. 2018. Mišla, da. I ne ja znam da sam završio u 100, mislim da sam završio u 90, 100, 100. Opet se balansira da, to. 18, I opet 18. se vraćaš. Ali što sam je bitno. se brzo vratio, mislim A, da uh, 2000, da. Viško, minus, nemaš pojma, sa Arsenalom. Pa to sam i rekao. Liga Evrope. Pa ne. ja ti kažem kakav Manchester, to pričam sve vreme. Arsene, Arsene, ja sam na startu Arsenal. rekao Arsenal, ti si im poklopio kao ne, nije. Ne, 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 ne. ne. E, ja, samo mislim da si ga poklopio. Ne, nisam ljudi, samo se rekao da je to u Londonu. A igralo igralo za Parizu. Rekao sam, sam Arsenal, bre čoveče. bože. 100% rekao Arsenal. Ma znam da si rekao Hvala Arsenal. Hvala ti ću. Nisam... Da, rekao si Arsenal, ali jete ja zaboravio sam. Gasi kamere, sad ću da vam objasnimo. <laughs> <laughs> Nemojte da me nervirate. Potpiši se na... Da, e, e. Vratit ćemo, vratit ćemo potpiši nazad na, da. posle. Gde da se potpiši? To ste na, na šolju, to ste e, ja, nama. na... E, pozdravi, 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 pozdravi čekaj. Čekaj. Ti ćeš dobiti novu šolju, to ste na... A društvene mreže? Ajde, ti priče zdravstvenim mrežama. Ajde, slušaj, pratite nas na našim platformama i postavljajte pitanja i komentarišite i dajte sugestije. Wish and go show. Fičo, reklamiraj nas. Šta ti kažeš? Šta ima da te kažem? Rekao sam ti da ste najbolji, da, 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 mi je čast da, da budem ode sa vama. Ti jako dobro znaš koju mi kako se mi volimo. Jeste, <laughs> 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 jeste. I ti govidarice svakavom čast. Uh, uh, jako lepo pričate kad komentarišete i ja svaki put kad gledam tenis gledam na sport klubu. E hvala, e, samo zaboravio sam, hvala e, zaboravio sam, ovu majicu sam obu, obukao zato što je ovo ATP-eva majica i na njoj su ispisana, uh, ispisani gradovi svih turnira na ATP kalendaru. Doduše, uh -huh. to je malo starije, tako da, što se vidi, ja mislim, moja da majica je starija, uh, Da. Beograd. Evo ga Beograd ovde. Beograd. Da. A, pričali smo pre nekoliko, aj samo pa da završimo, pričali smo pre par nedelja o tome kolika je šteta i koliko je neverovatno da ovakav region sa toliko dobrih igrača nema ni jedan osim umoga ATP turnir, a i o Challengerima je... Mi nemamo je... Challenger. Kaj imamo Challengera? Nema nemamo Challengera. mi nemamo, a imamo koliko igrača u 200. To. Ajmo da kažem u 200 da bi zbog Challengera. Tako je. Šta Či da radim, Tufića? Pa, da li su financije, da li niko ne želi ovaj, da se potrudi. Teniski klub Žake želeo da napravi Challenger i stvarno smo bili blizu da to završimo, međutim nismo imali dovoljno, dovoljno podrške, finansijske podrške, jednostavno nismo mogli to da izvučemo, ali mi je jako žao što, što, što ovakav grad nema i to je definitivno, imamo jako dobre igrače, bio je taj Srbija Open, gde ja isto nosim jedne jako lepe uspomene u polu <laughs> Opet mu se smeša. Ale, ako <laughs> se svećaš, da le. I žao mi je. Mislim da, ali generalno i ljudi mislim da u Srbiji nas i ne cene dovoljno. Um, jer ja znam po sebi uh, kao 30 igrač sveta da ljudi misle da je to jedan neuspeh. Jer Novak ih je sve jako razmazio i to što je napravio, to niko nikad neće vjerovatno napraviti. On je jedan jedini i to ljudi moraju da svate da mi ne možemo da se poredimo sa njim, ali da imamo stvarno fantastične igrače i da to ljudi bi morali malo više da cene i da podržavaju, zato što mislim da biti 30, top 30, top 20 na svetu je stvarno veliki uspeh i da, eto, nam daju neku podršku. Znaš čuvenu izjavu tog trenera Janka Tipsarevića koji je rekao šta mi vredi što sam osmin na setu kada nisam prvi na novu. Upravo to gred. jer ja znam ja, kada odigraš treće, četvrto kolo uh, Grand Slema ili tako nešto ljudi smatraju neuspehom a to je u stvari jedan veliki uspeh i, uh, ili kad bi su neki finale ATP ili nešto to ljudi ošte tako ne ispravljaju. Sad, si, sad si probudio moje uspomene. Ja kad sam bio klinac pomenuo si teka žak. Da. Kad sam bio klinac, strašno me nerviralo ono drvo između dva ciljena, ono ili još stoji, svidom, strašno, stoji, stoji. ono tri metra u prečniku stablo, čoveče, čovječe, Jest, kako tačno, sam to šizio drvo, toga. Ali to je posebno drvo i ja imam jako lepe uspomene iz tog kluba i rado odem tamo. Okej, okay, pozdravi. Ja neću biti previše originalan, jer mrzim ove vrućine i poznanjam sve one koji jedva čekaju da se leto završi. Fićo, hoćeš ti? Ili ajde sa Fićom, završamo. Uh, Šta, šta ja da kažem? Hvala svima što gledate ovo, hvala vama i ja se iskreno nadam da se uskoro družimo i da ćemo opet odigrati neki tenis. To bi valjalo. Pripremit ćemo se bolje Ajde, ovaj put. Može. Ja pozdravljam sve one koji će da, ako ne znaju, izgooglaju ko je Ivan Fernandez i kada vide šta je uradio da kažu bravo, to su vrednosti koje treba da negujemo. Daj mi gospodo, bio je čovjek koji ima 2-0 protiv Novaka Đakovića. Vidimo se, čao svima. Ćao svima.